i izbor primjerka za odstrel, a naslon obezbeđuje siguran hitac i na većim rastojanjima. Ovako sam ga udario, malo ispod. Milane, odi vidi. Šta je tata uradio? Ovo ti je, brale, ovo je sve. Znamo ljumom. Evo, vidite, ja sam ovdje.
vidiš, možda i taj biš. Kapitalci su gotovo uvek sami. Zato se povlače među prvima ili na čistinu istrčavaju tek kada im se pogoniči sasvim približe. To se desilo i ovoga puta. Španski lovac pokazao se kao odličan strelac.